porodica Tomašević koja živi kao sav normalan svet. Hvala što ste pristali da budete gosti. Ono što će gledalci imati priliku da vide, sem vas dvoje koji se često pojavljujete zajedno u medijima, bit će i podmladak koji od medija beži, koliko sam shvatila. Da, jest. Pa možda i neka njihova skromnost, a i mislim da nema razloga da se toliko pojavljuju u medijima. Jednog dana zaslužit će oni nekim svojim uspesima da budu mediji. Mnogo je povoda zbog kojih ste vi zaslužili da budete TV lice. Ali ja sam gledala nekako da to uvek bude ovaj početak godine, kad ima mnogo porodičnih svečanosti, kad ima mnogo razloga da se radujemo, a posebno u ovoj 2021. da se nadamo da će biti bolje nego prethodna. Šta ste sebi i šta ste jedno drugom poželjeli na ulasku u 2021. Pre svega zdravlje, kako fizičko, jer živimo u nekim ludim vremenima, a možda je bitnije čak i ovo mentalno zdravlje. I verujem da će, i siguran sam da će ova godina 21. biti bolja nego što je bila ova prethodna. Da ostanemo zaljubljeni, da se volimo i da imamo radosti u sebi dok god smo zajedno. Negde mislim da su to najvažnije stvari. A koliko ste godina u skladnoj vezi, braku? Pa 23, sad 24. Skoro zajedno. Nedavno smo proslavili 20-godišnjicu braka pre godinu i po dana. I stvarno čini mi se neki odnos kao na samom startu. Naravno, mnogo potpuniji jer sad imamo decu i mislim da ovaj neki naš odnos sad dobije zaista neku drugu dimenziju. Bilo je u vašim životima i u vašem zajedničkom životu i posebno nekih iskušenja i zdravstvenih i perioda koji nisu bili jednostavni i selidbi i navika na neka druga mesta životna i to, ali ono što je konstanta to je utemeljenje u veri. Može li se bez vere? Pa mislim da ne može. Nažalost, mnogi ljudi danas se nemaju i zato ulazimo u neka i podležemo nekim iskušenjima. Danas sam pričao sa prijateljima, alkoholizam, droga, kocka i to je sve zato što na neki pogrešan način pokušavamo da ovu prazninu koju svako od nas, ako nema Boga, u sebi nosi, na neki drugi način, možda lakši, nadomestimo. Međutim, to je samo put u pogibao i jedino naše izlečenje, čini mi se, i neki procvat i naše zemlje i svih zemalja će biti onog trenutka kada budemo pronašli Boga u sebi. A Bog je uvek tu i strpljivo nas čeka i samo želi da mi otvorimo malo vrata. Dobili smo blagoslov da danas uđemo u hram Svetog Save, pa evo, vi ste već više puta bili i obilazili radove u toku rekonstrukcije, pa evo nama prilike i gledaocima širom zemlje i onima u dijaspori koji su brojni da uđu zajedno s nama u hram Svetog Save. Izvolite, ajde, bit ćemo vam domaćini. Budite nam domaćini. Možete da povučete paralelu između tih godina kad ste živeli van Beograda, kad je posao vodio u inostranstvo i kad su se praznice slavili na neki drugačiji način. Evo, gledaju nas ljudi koji žive u inostranstvu i snalaze se kako da naprave nešto što će ličiti na ono čega se sećaju od kuće. Kako su izgledali praznici u vašim kućama po svetu? Pa ja sam gledala da uvek to pripremim par meseci unapred, zato što dok smo živjeli u Španiji, kod njih Božić nije kao naš Božić. Oni to slave pre, znači nove godine. I kod njih sve traje do Božića, njima nova godina uopšte nije toliko ni važna. A kada nam dolaze gosti, onda sam uvek volila i molila ih da mi donesu badnjak ili kada je Uskrs da mi donesu farbu za jaja, jer to kod njih stvarno ne postoji. Ne u toj meri kao što je to tradicionalno kod nas. I onda sam se trudila da to sve i unapred pripremim, ali u pravom srpskom duhu. Znači, gde god da smo bili, uvek smo bili u srpskom duhu. Jesu vam u goste dolazili ti ljudi koji su bili kolege iz inostranih klubova? Jeste im objašnjavali naše običaje? Da, naravno, najviše su voleli sarmice, ćevapčiće, našu tradicionalnu hranu. Pa nama je, barem jednomesečno, dolazili iz Novog Pazara 300 ćevapa i to je bio poseban praznik kada dođu ćevapi. Recimo, u Atini je to bilo lako, ali za Španiju
organizovati, da stignu, nije bilo baš sve jedno. Ko se bavio organizacijom? Pa, hvala Bogu, mi pre svega imamo dosta prijatelja, pre svega kumova i naša porodica, Jelena, dve sestri, ja brata, oni su vrlo često dolazili kod nas. Pa, nekako je naš taj odlazak u inostranstvo postepeno izgledao i mi smo se navikavali tako što smo otišli prvo dve godine i živjeli u Podgorici. Za to vreme dobili smo manje, onda smo otišli u Španiju i zaista ta prva godina u Vitoriji bila nam je jako, jako teška. Čak mislim da prvih par meseci ili malte ne celo sezonu niko nam nije ni došao. Tad još uvijek imamo problem sa vizama i nije bilo jednostavno da se to organizuje i ta godina nam je bila jako teška. E već je odlaskom u Valenciju, onda to sve postaje nekako pristupačniji ljudima da dolaze kod nas. Ja sam imao malo više vremena i čini mi se smo mi tokom sezone dolazili za Beograd da tu nostalgiju na neki način presečemo. Već nam se rađa i druga ćerka u Vitoriji i mi negde na neki način smo zavoleli Španiju i osjećali zaista kao u tom trenutku naš dom. To smo i radili. Uvijek smo gledali gde god da smo da imamo dom. A to smo mi, naša deca ili naši kumovi. Dolazili su, recimo, te godine u Vitoriji kada smo živjeli, baš je bilo teško, nikoga nismo ni znali. Ja sam se porodila sa Mijom. Kuma o kojoj smo rekli da donosi tortu, ona je iz Beograda, znači to je sa presedanjem, na krilu Dejanu nosila tortu, pošto je to njegova omiljena torta. I dan danas. Imali smo sreće da sa sva ta prijateljstva koja su bila najkvalitetnija pretvorimo u kumstva. Tako da se tu porodica proširila, znači mi više nikada ne možemo više biti sami. Kako je divno imati kumove. Mnogo se hvala. Ja. Možda bolje da gledamo malo hram. Gledamo malo hram. Što smo rekli. Moji Banjače, Banjače, ti naš stari rođače, dobro si nam došao i u kuću ušao. Mili srpski Banjače, ti naš stari rođače, Banjače. Ja ne mogu da zamislim lepši prizor od ovog kadra koji sada gledate. Biće još lepši za neki mesec, kada ovo i sve bude gotovo. Zaista izgleda, tek čini mi se odavde izgleda, može čovjek da stekne utisak koliko je ovo veliki hram. I ovo je zapravo pravo mesto za priču o tome kako se sve ponese iz porodice. Vi ste svedočili više puta u nekim novinskim intervjuima da je vaša porodica bila patrijarhalna, da je jedan period koji ste provodili bio period na selu, da su mama i tata bili veoma mladi i došli su ovde, ali sve te porodične priče uvijek bolje zvuče kada njima govori onaj koji ih je proživeo. Ja sam imao sreću da veliki deo svog detinjstva, čini mi se onaj najlepši deo, da provodim danima, nedeljama i mesecima na selu, da tamo se formiram i kao ličnost i da zaista ono što je sad ostalo, nažalost, samo u pričama, da bake dosta utiču na najranije detinjstvo svakog deteta. Ja sam imao tu privilegiju da mene moja baka odgaja, da svaki vikend i letnji i zimski raspust provodim u selu. I to je nešto što je meni najlepše, zna Jelena i deca moja vrlo često. Pogotovo i kako godine prolaze se vraćam na taj neki period i pokušam njima da dočaram kako je to nekad izgledalo. Naravno, dajući njima potpunu slobodu da oni svoje detinjstvo provedu kako oni najbolje znaju. A što se same vere tiče, da, naravno da sam te neke prvo upoznavanje sa verom, odlaskom u crkvu, pričešćem, postom dobio od svojih roditelja i pre svega dok sam bio u selu, ali negde mislim da smo u crkvu ušli zajedno. Zaista, i to je nešto najlepše. I sećam se kada smo da na neki način to aktivnije počeli da odlazim u crkvu. Ja sam tada, čini mi se, imao malo više vremena i onda me Jelena stalno ne sputavala, nego smirivala i rekla je polako, čekaj, moramo zajedno da budemo i bila je potpuno u pravu.
Mislim da je to jedino ispravno kada dvoje kao jedan rade sve, bilo čega da se dohvate, a pre svega to je vera i Bogu sam zahvalan što me je Jelena ispratila u svakom tom periodu, a i eto što sam uspeo, čini mi se, i ja nju da podržim. Da zastanemo, da nastavimo obilazak, a onda da idemo kući, da čujemo da li su deca vaspitavana po uzoru na tatu koji se bavio nekim pomoćnim zidarskim poslovima u selu pomažući ujaku. Da. Da vidimo kako ste decu vaspitavali. Da govore najmo. Ovde se već godinama služili liturgije. Ovde smo mi već godinama svake nedelje na službi. Ovde dočekujemo Vaskrs, ovde dočekujemo Božić, ako da Bog, i ove godine, mada ja se nadam da ćemo već sad moći gore u crkvi. Ovde smo bili poslednji put sa pokojnim patrijarhom Irinejom za Vaskrs. Baš na zvoje bilo je veličanstveno, Divna je pevala. I mislim da ovde, kad dođe čovjek, može da pretpostavi kako će biti ova velika crkva i veliki hram kad se završi do kraja. Podrška se nekako uči kroz život, uči se iz kuće, ali onda dođu neke situacije u kojima ono što ste prepoznavali kao tuđu nevolju desi se u kući. Mediji su puno govorili o tome, Jelena, kad ste se vi razbolili i dijagnoza lupus je verovatno za sve, deluje zastrašujuće, ali videći vas i to kako ste prošli kroz tu čitavu zdravstvenu priču zapravo svedoči o tome da se sve može, a verovatno naročito kad je podrška porodice tu. Apsolutno. Ali kako ste doživjeli postavljanje dijagnoze? To nije bilo u Srbiji? Pa, prvo nam je bilo šokantno, jer smo znali da to ne postoji. Znači, ja sam prvi put čula za autoimuno oboljenje ili za lupus, onda kada sam ga ja i dobila. Ali sve je lakše kada imate podršku, kada neko čvrsto stoji, na koga možete svakog momenta da se naslonite. Pa onda su tu i deca. Naš Matija je bio mala beba, ali sve ono što nisam mogla ja, Dejan je kad god je bio tu, bio kao što bih ja uradila, on je bio taj koji će uraditi da nahrani, da okupa bebu, što je puno značilo. I kada imate tu podršku i sada onda imate i Miju i Maju i nju i Kiću, možda je Kića tada bio i najstariji, on je najviše od sve dece bio skroz uz mene jer je razumeo mnogo bolje od njih, jer sam ja od dece, ne da sam krila, znala su deca da su bolesna, ali nisam pravo stanje svakog trenutka njima iskazivala. A to se manifestuje kroz bolove? Kroz jake bolove, kroz bolove svih zglobova u telu koje nekada šeta, a nekada vas boli celo telo, tako da ne možete oprati zube, da ne možete da sedite. A teško vam je da se podignete, da ustanete, da uradite nešto, flašicu za vodu da otvorite. Mislim, puno tu ima tih situacija gde su Dejan i Kića mene i do toaleta nosili. Ali nekako, ja sada kada razmišljam o tome, kao da je to bilo u nekom drugom životu. Nekako sam to sa tom njihovom podrškom, sa njima koji brinu, sam bila tako slobodna da sam mogla i da tražim i taj detalj da me odvezu, a ne ono odvedu do toaleta, a ne ono kao sama ću, ja pa ću da bauljam, ja ću da hodam. Ne. Pripustila sam se tome. I s vremenom o zahvalnosti kada kažemo, da, jako sam im zahvalna na tome. Time sam shvatila da sam uradila dobro, a to se oslikava u tim pravim momentima kada ste nemoćni, onda to je dobrota, ta ljubav iz dece, prosto vam vraća tu zahvalnost kroz sve to. I ja sada vrlo često njima znam da kažem hvala što postojite, hvala što ste moji. Ali sam jako naučila koliko su moja deca dobri ljudi. Mi stalno radimo na tome da naše deca budu dobri ljudi. A sve ostalo će lako naučiti, ali suš, srština dobrote, ona mora da se utka u dušu. I Dejan i ja mislim da smo to uradili. I ja to sam, eto, u tom momentu kada sam ja poklekla, iz njih je izašla ta dobrota, iz njih je izašla ta žrtva
Na, kažem, opet Kić je najviše podneo te žrtve. On je išao sa mnom u supermarket, on je išao na pijacu, on je vozio decu u obdanište, devojčicu u školu. Znači, baš je bio jako aktivan. Jer Dejan je 2 ili 3 dana nedeljno samo kod kući. Tako da tu se vidi u stvari koliko smo Dejan i ja uradili. U takvim ljubavima kao što je vaša, kad se nekom događa nešto tako teško i traumatično kao što je bila vaša bolest, obično taj neko pomisli kako da zaštiti ostatak porodice. Da kažem, Jelena je skromna i ovo što priča jeste do neke istine, mada se ona zaista svojski trudila da tu svoju bolest sakrije i da mi ne primetimo da njoj nešto fali i vrlo često mi to nismo ni osjećali. Ona je sama znala kroz kakve muke prolazi, ali mislim da ovo radi baš upravo iz tog razloga jer želi da kaže i drugim ljudima koji imaju slične probleme kao što je ona imala, da treba to podeliti, da treba reći da i o bolesti treba otvoreno pričati, jer naravno da je sve lakše kad se podeli sa drugima i pre svega ako pričaš onda će se naći neko ko će ti dati lek. Mi smo se trudili, ali čini mi se da u tom trenutku ni mi nismo bili svesni kroz kakve muke, kakve patnje ona prolazi. Ni ja nisam bila stvarno jako svesna bolesti. Šturo su bile informacije na internetu o tome da se pročita. Nemoguće je bilo znati stvarno šta je to i kakve će posljedice ili kakve može da ostavi posljedice. Imali smo stvarno sreće da smo imali dobrog doktora u Atini, koji je jedan stari dekica, koji onako imam, pošto sam ja imala i drugu bolest, koja je reumatoidni artritis, obično se oni vezuju, lupus i reumatoidni artritis idu zajedno, a taj dekica, profesor i doktor, je upravo imao reumatoidni artritis i njemu su ruke bile potpuno krive. Ali prvog momenta kada sam to videla, sam pomisla, ja, Bože, neće valjda meni biti ovakve ruke. Ako ono, ma neće. Neće, ja imam samo 35 godina, mislim, zašto bi to meni? I pravu zbiljnost bolesti sam taj dan i dobila u razgovoru sa njim, iako smo mi išli već 2-3 puta kod nekih drugih doktora i da smo u Španiji radili razne analize, a taj dekica je meni u stvari otvorio pogled i dao Julio mi je nadu da to sve može i da ne bude. A to je, recimo, moment kad je on zamolio Dejana da izađe iz njegove kancelarije. I onda je on meni ispratio je vrlo kulturno Dejana. Onda je prišao ovako meni, uhvatio me za ramene i počeo ovako da me trese. Meni glava išla gore, dole, levo, desno. Ja gledam u dekicu, ne mogu da verujem šta mi se dešava. On kaže, koji si alarm upalila? Pa da sada tvoje telo toliko trpi. Hoću sekundarno da ga ugasiš. To je kombinacija straha, stresa, pada imuniteta. Kao ja hoću odmah da ugasiš taj alarm. Si ti svesna da je tvoje telo staro 75 godina? I posle par minuta je Dejan ušao unutra. Ja sam plakala. I kada joj pitam, jel si dobro? Ja kažem, pa da, dobro sam. Super sam, ali... Znači, sve to što sam ja uradila, pritom, tek sam se porodila, sam stres od odlaska iz Španije, prelasku u Atinu, gde sad opet sve novo, je meni aktiviralo taj sam stres. Ali ja sam morala u svojoj glavi da uđem u taj neki mir, da bi shvatila da to u stvari je okej. Da li sam u Španiji, da li sam u Italiji, u Grčkoj, potpuno je sve jedno gde sam. Ali mi je trebalo vrijeme da dođem do tog mira. I tako da je dekica, i dan danas ga se rado sećam, je u stvari nama otvorio ono vidi kod u stvari je to jedna stvarno ozbiljna bolest i da možemo sama sebi da pomognem. Apropo početka one priče kada stvarno mi možemo sami sebi pomoći. Koliko je godina prošla od onda? Pa 13, 12, 13 godina. Vi ste pokazatelj da ste taj alarm ugasili. Tako je. Ali ste imali metode i to ste stvarno sami sebi pomagali. Da li i Dejan pije zdrave sokove koje pravite? A, evo neka kaže. Pijem, da, da. Ja sam veliki gurman. Volim da jedem i to mi negde ostalo iz tih igračkih dana da jedem u velikim količinama i kad volim. Osim da sam preterao, onda zamolim Jelenu, naravno, za njene te sokiće i vrlo brzo dovedem
dovedem svoje neko fizičko stanje u neki balans. Mi već sad, čini mi se, više od 10 godina ne jedemo meso. Deca naravno da jedu, ali jako vodimo računa da i to što jedu, da jedu kvalitetno i kod nas u kući će se uvek prenaći ako treba i da se pojede neka dobra domaća pljeskavica nego, ne znam, meso iz nekog supermarketa ili već ne znam odakle. A mislim da su to i deca prihvatila i veram da će njihov kvalitet života biti baš zahvaljujući tome što vode računa šta unose na jednom višem nivou. I uz tu pravilnu ishranu, verovatno mir, može li se oživjeti bez stresa? Može. Da, može, kako da ne. Iako to dolazi sve s polja, ali nije naše. Sad, recimo, u ovo doba korone gde se svi boje, mnogo ljudi više pati od straha od korone nego od toga da ih ne dobije. Znači, oni imaju već u startu strah i naravno da oslabe svoj imunitet pre nego što dobiju tu koronu. Možda bi im bilo mnogo lakše da se ne boje. Mada, da se ne bi bojali, treba da prestanu da gledaju televizor. Ili da biraju informacije. Ili da gledaju neke lepe emisije. Kako da ne, evo, vaša emisija. Kako da ne, ima jako puno lepih emisija na TV-u. Ali možda da gledaju komedije. Birajte s kanale. Gledajte šta je dobro, šta će da vas uveseli. To je ona radost o kojoj sam pričala. Ta radost nas leči. Ja da nisam bila radosna, ja se ne bih izlečila. Ali sam i gledala pozitivne filmove. I naravno, moramo da verujemo. Treba da vratimo Boga u svoje srce. I onda možemo mnogo više, onda smo i hrabri. Onda smo sposobni, spretni. Same informacije dolaze do nas. Evo, ja sam stvarno Dejanu pre jednom meseci i po dana rekla, jao, kako bih volela da snimiš emisiju sa Tanjom. I evo nas danas ovde. To je samo moja želja. To je samo nešto što sam ja njemu rekla jednog jutra kada sam gledala vašu emisiju na TV-u. Baš bih volela da snimaš. I evo nas danas ovde snima. A nismo se poznavali. A nismo se pre toga, da. Dakle, snaga dobrih misli i dobrih dela je ono što želimo svima u ovoj godini. Tako je. Da završimo obilazak i da idemo, deca nas već čekaju, da vidimo tu decu koja su pristala da jedu samo zdravo. Hajde da ih upoznam. Dobar kuć. Jesu, jesu. Hvala vam što ste pristali da se slikate za emisiju. Znam da to nije najomiljeniji deo, ovaj porodično slikanje. Matija, šta su ti obećali roditelji ako pristaneš da nastupiš u emisiji TV Lica? Pa da će ići na Kopaonik. Znala sam. Ali rekla bih da se u ovoj kući zna neki red i da znate kako da dođete do ciljeva. Jer prvo što sam videla su dva magneta na kojima piše moja mama je zakon i moj tata je zakon. Dakle, razrešite gledaocima dilemu ko je zapravo zakon u vašoj kući. Šta kažete vas dve? Pa, mama. Možda malo podeljeno. Da, ovaj diplomatski odgovor nije došao od studenta diplomatije, nego od psihologa. Da. Što znači da ćeš biti vrsna u svom poslu. I kažnjena. I kažnjena. Nastaviš priču. Ali sve vreme zapravo pričamo priču o tome kako je porodica važna. U toku odrastanja uvek postoje ona situacija kad slušamo šta nama govore roditelji i kažemo kad postanemo roditelji, e, ovo stvarno nikad neću da kažem moje deci. Dejane, čujete li sebe da izgovarate reči za koje ste govorili ovo ja moje deci neću reći? Ne, ali vrlo često čujem svoje reči. To je koje su moje reči. Ovoj papuče. Namesti cipele. Namesti cipele, vrati cipele u orman. Jesi li oprao ruke? Jesi oprao ruke, presvuci se. Tako. Pa, otprilike nešto što su i nas, naši roditelji učili. Ja verujem da će tako i oni svoju decu. I jedva čekam ovaj trenutak kad će oni to da usvoje. Za sad još uvijek nisam uspio. Ali postoji taj pozitivan model o kome se priča. Nekada naše deca onako prevrnu sva očima i kažu ja sad će opet da smaraju i da priča o tome kako je bilo kad su oni bili mali. Ili kad sam ja na selu bio. Kad sam na selu bio, da. E, baš sam htela o toj priči kako je bilo kad sam ja na selu bio. Pošto ta priča ima jedan segment koji zapravo govori o stvaranju radnih navika. A to je ta priča da jedan klinac ide i radi razne fizičke poslove sa rođacima i da je to sasvim legitiman način da se nekom pomogne.
Kako se sećate danas tih dana kad ste išli sa ujakom, ako se ne varam? Da, ja, ujakom i nedam. Da pomažete? Pa opet, ovo, evo da vam ispričam ako niste, kad sam ja bio zidar sa ujakom i dedom. Malo pre sam rekao, dok smo bili ovaj, u hramu, zaista to su najlepši, najlepši dani moga detinjstva. I voleo bih da sva druga deca mogu da imaju upol radosno detinjstvo kao što sam ja imao. Mislim da je jako bitno da u odrastanju bilo kog deteta postoji taj neki obavezni deo koji mora da se uradi. Ja znam da mi živimo sad u nekim urbanim uslovima i da nije odrastanje jednog deteta na selu ili pre 50 i 100 godina isto kao današnje dece, da je ta vrsta obaveza drugačija. Znači, oni pogotovo sad njih dve uče dosta, pre svega uče noću i to su neke njihove obaveze, njihove stvari, ali takođe znaju koje su im obaveze kada su deo ove porodice ovde, a to je pre svega da njihov taj deo soba bude, to je neki njihov prostor, ali ona mora da bude uvek maksimalno sređena i zna se kad na njih dođe trenutak da moraju da operu sudove, da postave za ručak, da napere nekad ručak i tako dalje. Što ne moraju, ali što suštinski ne moraju, da. Te radne navike iz detinjstva zapravo posle toga bila olakšavajuća okolnost kad ste krenuli da trenirate. Jesu, da, da, to sigurno. Da, sigurno. I recimo gledam sad odrastanje Matino. Matija trenira košarku već više od 5 godina. Pre toga je trenirao neke druge sportove, njih dve isto i znam da je jako bitno da imaju te radne navike i da u stvari i pripadnost jednom timu, a mi smo ovde ovaj tim, da moraš nekada da se žrtvuješ, to je jako bitno, pogotovo u tom kolektivnom sportu. Matija igra sad, Manja je nekad i Mija nekad su trenirale košarku i neki drugi sportove i bitno je da moraš da podneseš žrtvu. Ova je porodica koja neguje te stvari i drago mi je da oni znaju da nekada možda i nezasluženo, ali moraju nekada podnesu nekakvu žrtvu da bi ova porodica bila srećna. A gde treniraš košarku, Mati? A kad prelaziš u Crvenu zvezdu, ako si na tatu? Nikad. Ako se o nečem pričalo u vašoj karijeri, to je bilo najtrofejniji, jedan od najtrofejnijih i to čovek koji je uspeo da napravi kompromis između dva zaraćena ljuta protivnika. Kako su izgledali ti prelasci? I zapravo cijela priča je prilično romantična o tome da je jedan dečko bio previsok za fudbalera, a onda je postao košarkaš. Tek kad su vam, ako se ne varam, uručivali neku knjigu i kad ste svi stali na jednu fotografiju i neko je bio viši od svih. I to za dve glave. Pa jest, to sam relativno skoro osvestio pre neku godinu, tek da sam u stvari možda jedini čovjek koji je igrao i fudbal i košarku u dve ekipe za Zvezdu i Partizan. U dva ljuta protivnika, nije obična dve ekipe. Nažalost, živimo u nekom vremenu gde je sad u stvari moderno mrzeti više ovu drugu ekipu nego voleti sobstveno. Ja sam odrastao u nekom drugom vremenu i igrao sam i za jedan i za drugi tim, kad je to ipak bilo nekako normalnije. I moram da priznam, recimo, u ovom trenutku iz ove perspektive nikad se ne bih odlučio na taj potez. Iako smatram i da danas da je to bio najbolji potez u mojoj karijeri. Žao mi je što smo došli u tu situaciju. Kao neki romantičar bih volio da se vrati to neko vreme kada su igrači Crvene zvezde gledali utakmice Partizana i obrnuto, kada smo se družili, kada smo bez ikakvih problema mogli da kažemo da smo igrači jedne ili druge ekipe, isto tako i navijače. I verujem da to može da se desi kao što je živjeli smo u Španiji i igrajući za neke klubove doživljavao sam da jedan pored drugog sede i navijač Reala sa svojim šalom, obučen u dres svoje ekipe i navijač Barcelone i da navijaju svaki za svoj tim. To je nekad bilo kod nas i voleo bih da ponovo dođe to vreme. Kako vi navijate kad gledate kao porodica? Uniformisani svi. Koliko god da nas je svi imamo da nam obezbedi dresove i onda se to tačno vidi za koga navijamo. Jeste, da. To je bilo, onako to nam je bilo i gde god da smo igrali, to je gde god da sam ja igrao. Naravno da su svi oni imali dres toga kluba. Pre svega
od kad oni kad su malo porasli, dok sam igrao još, mada se ne sjećam tog perioda kad sam igrao za reprezentaciju, ali kad sam kao funkcioner bio u Košarkaškom savezu, uvek su utakmice naše reprezentacije gledali u dresovima naše zemlje. U te romantičarske priče spada i ta priča o časti i poverenju kad te neko pozove da igraš za reprezentaciju. Jel prepričavate potomcima kakve su to uspomene koje sve imate? To je neko drugo vreme odrastanja i oni, njima je, eto, hvala Bogu, kroz našu kuću prolazili su i prolazi dan danas neki uspešni ljudi, pre svega iz sveta sporta, i negde to njima normalno postalo da vide nekog od tih velikih igrača ovde ili velikih ljudi. A za mene je zaista jedan od najsrećnijih trenutaka bio kada sam uspeo da uđem u Patike Praje Dalipragića, koji je u tom trenutku negde bio uzor ne samo moje generacije, nego možda i malo starijih od mene. I prve patike koje sam dobio od košarkaškog kluba Crvena zvezda bile su upravo patike Praje Dalipragića. Da bismo mi kasnije postali komšije, ja igrao sa njegovim sinom za Partizan. Nažalost, mislim, ili na sreću smo se preselili ovdje, dok smo živjeli u biznis centru, vrlo često smo pili kafu i ja sam bio zaista počastvovan da sa takvom jednom legendom mogu da kažem da sam prijatelj. To je niz nekih sećanja koja su fantastična. Sećanje na pobedu, sećanje na dočeke ovde, sećanje na to kako se svaki trofej slavio. Što je najlepše od svih tih uzbuđenja? To tamo doživeti pobedu ili taj slatki doček ovde gde su ljudi uvek presrećni, kao cela nacija srećna? Da, ja sam imao sreću da sam igrao uglavnom u ekipama koje su osvajale titulu ili neke medalje. Ovo je bilo skromno. Ne kaže se, imao sam sreću, malo sam bio i zaslužen za neke pobede. Ali sigurno da su najlepši detalji upravo i najlepša sećanja upravo igranje za reprezentaciju. I opet sam imao tu sreću da sam bio deo ekipe koja je osvajala dosta zlatnih medalja za našu zemlju. I to su neki nezaborani trenuci. Verovatno najveći trenutak za sve nas je ona osvojena zlatna medalja na Evropskom prvenstvu 95. i taj povratak i taj doček. Prvi put kad smo se popeli na balkon, ta euforija, taj osjećaj da si ti uradio zaista nešto veliko za svoju zemlju, za taj narod koji se tu noć skupio u Beogradu, i to i dan danas traje. Bez obzira što je prošlo već 25 godina, to je najveći događaj u mom sportskom životu. Za ta vrsta karijere donosi sa sobom naravno i popularnost. Da li ste slušali hit grupe Tap 011? Kako nismo? I da čujem reakcije na Vesela 90-te, što bi rekli. Fantastična izvedba našeg oca. Što najgore, sinove sam slušala pesmu sa društvom, stvarno. Kako to izgleda? Ali veći hit ovo je sa Draganom. Imamo i Draganu Mirković. Imamo i Draganu Mirković. Ako ste to zaboravili. Kako to izgleda danas kad novi mladi slušaoci slušaju? Kako im zvuči pesma? Pa ne znam. Mislim, moje društvo, tako mi svi slušamo 90. i sve to, tako da već znaju pesmu. Znači, mogu bi da okupim Tapovce ponovo, napravimo neki koncert. Odlično, može. Čim prođe ova pandemija. Može. E sad, slušali ste razne priče o sportu, slušali ste priče kad je naš tata rastao na selu, ali tako se zove to podnoslo. U ovoj priči nedostaje samo jedna kockica, a to je kako je došlo do toga da se mama i tata upoznaju i da zapravo nastane porodica kakva jeste. Jeste slušali to predanje? Kako se tata udvarao? Mama su drugačije priče s mamini i tatine strane, neki stavke jurio. Da, koga jurio, da. Ne poklapaju se priče, ali... Da čujemo jednu romantičnu za televizijsku publiku, aha. Koja je bolje priča od njih dvoje? Zavisi koju verziju priča. Da pustimo tatu, da vidimo kako muškarci pričaju romantičnu priču. Mamina je lepša, ali moja istinitija. To nije tako. Ti šareni što prema sebi, to nije tako. Da počnemo 2021. u jednom nežnom romantičnom pričom koju će da priča trofejni sportista. Može. Sam pričao kad sam bio na selu. Pa započeli smo tu priču.
to je jedna nova godina, to je repriza nove godine, gde sam ja sa svojim drugarima otišao u diskoteku i pošto nije bilo mesta u tom separeu, to je u celoj toj diskoteci, jedino je bilo mesta u separeu gde je bila Jelena sa svojim drugaricama i onda smo mi negde iskoristili neki naš uticaj na konobar i zamolili u stvari njih da zamole Jelenu da se pomeri i da eventualno i mi sednemo tu. Ona je naravno dobra kakva jeste to pristala jer su i zamolili, rekli da su to neki košarkaši poznati u pitanju i mi smo dobili pola tog separea dok su svi seli. Jedino nije bilo mesta za mene i naravno jer sam ja spazio Jelenu i zamolio sam konobara da mi nađe neku stolicu. Nisu imali stolicu, nego su imali neku hoklicu. Šamlicu. I oni su je privukli na ovu stranu. Ja sam ih zamolio da u stvari stanove pored Jelene. I onda sam ja seo tu pored Jelene i na neki način je se naravno udvarao jer sam vidio da je izuzetno lepa. I naravno ona je to neko moje udvaranje te noći odbila, ali ja sam bio uporan preko naše zajedničke prijateljice, kasnije kume, uspeo da dođem do broja telefona i posle toga istorija. Neko zove? Idi, ma to otvorite se, to je kriče se. E, super. Prvo njega mora da pozdravi. Kako ne, naravno. Dakle, ulaziš u pravom trenutku. Nema, pa posao zove, nije to lako. Ćao, ja sam Tanja, evo sedi do brata. Znači, došao si u trenutku kad počinjemo da razgovaramo o tome ko je bio dobar, a ko loš policajac od roditelja, ko je puštao, kod koga se uvek lakše prolazilo. Dakle, ne znam šta ste pričali. Ništa. Počinje od tebe. Ja ću kaže, pa vi secite. Tako je. Dakle, ko je bio popustljiviji? Pa mama je bila popustljiviji, ali zato što tada nije bio tu. Uglavnom je bio na putovanjima, utakmice i tako dalje. I onda je bio to njegovo propuštanje nekih stvari odrastanja, iziskivalo od njega da bude malo stroži. Ali sada se to malo promenilo kod nas. O tome kako jedna porodica funkcioniše, najbolje svedoči šta sve rade zajedno. Pa ja znam da verovatno igrali ste neke košarke, družili ste i tako, ali da ste zajedno studirali, to je baš onako retka priča za jednu porodicu. Istina. Ko su kolege ovde? Istina. Kolega, izvolite. A ništa, deki i ja smo zajedno upisali master studije na FEFI. Bili smo kolegi. Sad ima to dosta anegdota, ali između ostalog, kada su njega pitali, kada je popunjavao onu listu za fakultet, kaže šta ste po zanimanju. On napiše penzioner. Status bračni, oženjen. Da bi imao četvoro dece penzioner, najmlađi penzioner sa četvoro dece koji upisao studije. I zajedno smo pisali master studije i pošto sam ja radio te administrativne stvari umjesto njega, u jednom trenutku smo se našli na ispitu. Mislim da je bio prvi. Prvi, kod Nebojš. Da, profesor Savić. I profesor sad nešto izašao i tu je asistentkinja koja obilazi. I sad ja popunjam, pišem i završim, jel? I krenem da izlazim napolje. A mene hvata panika. Mali. Ja kao, kako sad? Kako sad da pomognem? Mali. I čula je ova asistentkinja, kao ide prvi put, ja mislim, progledamo kroz prste, on je nastavio panično. Šta je bilo? Ja rekao, kaže, kako da ti kažem odgovor? Sam kaže, ma ne to, kaže, daj, kaže, koji nam je broj indeksa? Koji mi je broj indeksa? Ali sam zapamtio, 13.056. Nikad ga više nije zaboravio, da mu se to ne bi desilo. I danas ga znam, da. Kakve su ocene u 13.056 indeksu? Dobre su bile. Meni je to mnogo značilo. Pre svega, kada sam završio fakultet i posle toga kad sam upisao nastavak dalje tih studija, to mi je dalo neku drugu dimenziju i čini mi se, pre svega ispunio sam i neku svoju davnošnju želju, ispunio želju moje majke koja je želela da završim fakultet, a onda sam doživeo sebe kao jednu potpunu ličnost. I drago mi je da njih troje su dobri studenti, verujem da će i Matija, naravno, posle završetka srednje škole nastaviti sa tim fakultetskim obrazovanjem i da će se kasnije stvariti kao ljudi. Jelena, nije lako sa 4 studente, to se prosipaju kofe vode kad se krene na ispit.
Apsolutno, to su baš velike ove kofe u pitanju, ali su dobri učenici. Tata je odličan đak i dobar matematičar. Dobro. Je baš dobar matematičar, možda i najbolji matematičar u našoj porodici. Jeste, sigurno. Jeste. Jeste, stvarno. Voli matematiku. Na slagalicu uvek perfektno rešava sve kiće. I on tu su sa tim igrama fenomenalni. Još koliko ispita ostalo, Dejane? Ne, samo je ostao još master rad. Ja sam krenuo, verujem da u naredno 2-3 mjeseca sam i to završio, tako da dobar sam, zadovoljni sam. Da. E pa onda ovako da završimo. Svima vama želim puno zdravlja, sreće, da držite ovaj tim ovako uspešno kao dobar trener, a studentima da završe taj master u ovoj 2021. Hvala vam što ste pokazali da Tomaševići žive kao stav normalan svet u vreme kad je to stvarno teško. Hvala vam. Hvala vam.